Danas smo posetili rudarsko-topioničarski basen Bor da se uverimo kako i na koji način kompanija Zijin planira i kako i na koji način se ophodi prema bezbednosti i zdravlju na radu. Ono što smo danas ustanovili ovde jeste da se radi o vrlo ozbiljnoj kompaniji, čiji prioritet jeste na prvom mestu bezbednost i zdravlje svojih radnika. Veliki su planovi kompanije, planovi su da u narednih 6 godina se investira $1.260.000.000. Takođe, primetni su i neki napreci kad je u pitanju materijalno-finansijski položaj radnika, s obzirom da je njihova plata od 1. januara veća za 18%. Zatim, od 17. decembra prošle godine do danas u bezbednost i zdravlje na radu je uloženo više nego od 2000. do 2012. godine. Tako da, sve te činjenice govore o tome da ozbiljna kompanija ozbiljno razmišlja o ulaganjima, ali ono što je nama bitno da je njima radnik na prvom mestu. Verujem da profit koji oni žele da ostvare ovde neće biti na uštrb bezbednosti radnika, to smo dobili uveravanja sa njihove strane, ali takođe dobili smo uveravanja da povećanje proizvodnje i povećanje prometa koje oni očekuju, koji u narednih 6 godina bi trebalo da se ne samo duplira, nego možda i da se poveća 3 ili 4 puta, svakako će doprineti tome da naša privreda, naša ekonomija raste. Ja sam zahvalan kineskoj strani na tome što smo imali ovde dobru i toplu dobrodošlicu, što su nas proveli kroz sve pogone, što smo imali prilike da vidimo u kakvim uslovima rade, da ne pričamo samo sa rukovodstvom, već da pričamo i sa radnicima. Mi ćemo doći ponovo ovde. Mi smo danas ovde i glavni inspektor i direktorka za bezbednost i zdravlje na radu. Doćemo u ponovne inspekcije, verujemo da je to na obostranu korist i na korist ne samo poslovodstva, već i radnika. Hvala. Danas smo obišli rudnik u Boru i uverili se da je bezbednost i zdravlje na radu na mnogo višem nivou nego što je to bilo u prethodnom periodu, imajući u vidu da podaci govore da su za prošlu godinu imali određeni broj povreda na radu, a da je za isti period u ovoj godini taj broj povreda na radu smanjen za 40%. Mi verujemo da će Zijin kompanija i dalje ulagati u mere bezbednosti i zdravlja na radu kako bi još više smanjili broj povreda na radu. 非常欢迎劳工部长先生到紫金波尔来指导工作。通过跟部长先生一行的交流，我们发现我们跟部长先生的期望是有共同的这个愿望，就是我们。Veliko hvala ministru za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja na poseti, razgovoru i upoznavanju sa radom kompanije. Na sastanku smo shvatili da imamo zajednički stav, a to je da se bezbednosti i zaštiti na radu i zaštiti životne okoline daje prednost i očekuje se da će u buduće ulaganja u oblasti bezbednosti i zdravlja na radu, kao i zaštite životne sredine biti sve veća. I hvala još jednom ministru na poseti. 建设成为环境友好、职业健康高标准的这么一个企业，谢谢。